Darko Nedović iz EPS distribucije naveo je da bi svi krajnji korisnici trebalo da potpišu ugovor o preuzimanju mernih uređaja sa tom kompanijom. Potpisivanjem ugovora EPS distribucija preuzima priključne vodove, merne uređaje, merno-razvodne ormane, opremu i instalacije u merno-razvodnim ormanima, rekao je Nedović. Na taj način, kako je objasnio, EPS distribucija preuzima obavezu održavanja merno-razvodnih ormana, priključnih vodova, instalacija, ormana i uređaja u svoju nadležnost. Korisnici koji odbiju da potpišu ugovor sami će snositi odgovornost za svoje priključke. Ukoliko neko nije kod kuće ili iz opravdanih razloga ne potpiše u roku od 8 dana, moći će i naknadno da potpiše, istakao je Nedović. Naveo je da su uz obaveštenje koje je EPS distribucija uputila upućeni ugovori kojima su tačno definisane obaveze EPS distribucije i obaveze korisnika. Korisnik nema nikakvih finansijskih obaveza vezanih za taj ugovor i za priključke kada ih preuzme EPS distribucija i sve obaveze vezano za održavanje, zamenu mernih uređaja, potpisivanjem ovog ugovora preuzima EPS distribucija, kazao je Darko Nedović. Istakao je da EPS distribucija vrši otklanjanje kvarova koji su u njenoj nadležnosti. Održavanje instalacija podrazumeva zamenu, kontrolu i održavanje na način da se korisnicima obezbedi sigurno i bezbedno napajanje električnom energijom i ispravnost merenja, rekao je Nedović. Kako je dodao, troškove održavanja snosi EPS distribucija i to neće uticati na cenu računa za struju. Darko Nedović je dodao da u nadležnosti EPS distribucije nisu unutrašnje instalacije korisnika i one su odgovornost korisnika. Ocenio je da će preuzimanje mernih mesta u nadležnost EPS distribucije doprineti u borbi protiv nelegalnih priključaka i krađe struje i naveo da je primarna ideja preuzimanja mernih mesta unapređenje kvaliteta distribucije električne energije.